danas štampu prelistavamo sa Dinom Vuksanović, filozofom, medija, profesorkom sa Fakulteta dramskih umetnosti. Dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Miljana, dobro došla i ti. Hvala, bolje te našla, ali ne samo sa Divnom, nego sa jednim specijalnim gostom. Sigurna sam da nismo imali ovako prelistavanje. Ovo je inače ne, ovo je stvarno medijska zvezda koja gostuje ne samo u televizijskim emisijama, nego i na fakultetu. Tako, je redovan član vaše komisije. Da čujemo najpre nešto o ovoj zvezdi. Pošto je Zvezda savremenog doba uglavnom slika, a svoje tekstualne priloge daje na Facebooku i u pripremi je jedna knjiga gde će on biti pripovedač, odnosno glavni junak. Ali ko je on i zašto postoji? Zašto ga vodite sa sobom? Kako on doprinosi nastavi sa studentima? On je inkarnacija duha igre koji je zaboravljen u našoj kulturi, kao što znate. Duh igre je između ostalog i duh slobode. Tako da sve što ljudi ne smeju da kažu koriste Srećkovića da iskažu istinu u ovom dobu, naravno na jedan prilagođen način koji je, rekla bih, dečiji, ali nije nezreo. Znači, to je naš kolektivni alter ego. Kad kažem naš, mislim i na tu družinu Mladi Grašak koju on zastupa, inače tu kreativni direktor. Tako da malo igre, opuštenosti u takozvanom slobodnom vremenu ili vremenu slobodnom od rada nije na odmet. Ljudi su zaboravili da su nekad bili deca i da su se igrali. Kao filozof medije, kako komentarišete medije današnjeg trenutka? Baron Münchhausen u današnji Blitz slučajnosti? Da, to mi se mnogo dopalo i htela sam da izdvojim. Jedva čekam da ponovo pročitam. Znači, doba medijske kulture, teoretičari medija vrlo često radikalno nazivaju dobom laži. Ne zato što mediji namerno lažu, nego zato što se kroz medije spinuje, odnosno plasiraju one poruke koje su vredne uglavnom elitama, a za nas obične građane možda i nisu toliko značajne. Kako nam izgledaju mediji, uglavnom je stvar medijskih politika koje se oslanjaju na komercijalizaciju medija, pri čemu je profit daleko važniji od svih sadržaja, uključujući i nas, jel? Kao takozvane konzumente. Tako da, trebalo bi skretiti pažnju da medijska slika može da se bitno promeni i da ne bude u funkciji, naravno, samo profita i da nismo svi roba na tržištu, ima i humanih vrednosti koje treba plasirati kroz sve medije. E sad, ono što mene zanima jeste, dragocen ste sagovornik kao filozof medija, kako vi da li konzumirate medije? U ovom vremenu i kako? Ne, zato što ja, ako bi se moglo reći kako upotrebljava medije, znači ovako, govorim o tome da mediji treba da izgledaju drugčije i da je na nama da menjamo tu sliku, umesto da pasivno lamentiramo nad tim što smo zatrpani dezinformacijama, poluinformacijama ili lažima. Medijska industrija, u principu, ako se ne pobunimo, radi protiv nas, to jest radi za stvar profita. Dakle, mi imamo uticaj i ono što ja činim to je da, znači, razgovaram s ljudima o tome kako da promenimo zajednički tu sliku medija koje su definitivno jedna globalna crna hronika, ako ćemo pravo, jer se to dobro prodaje, a ne neke, hajde da kažem, vesti koje su nama potrebne. Zaista imaju značaj i važnost. Tako je, znači ove vesti se proizvode. Treba reći ljudima, dakle se te vesti proizvode, proizvode se i naše potrebe da konzumiramo te vesti. Dakle, ako su medijske kuće jedan veliki McDonald's, mi svakodnevno listajući štampu konzumiramo nešto što nam deluje možda čak i kao težak sadržaj, ali brzo to stvarimo, prelazimo na nešto drugo. Tako je, zato što je poenta u produkciji konzumacije, a ne u čitanju, mišljenju medija. Bitno je da mislimo medije, pa eto, čak i između redova. A kako vi čitate novine?
Nekada sam, zahvaljujući tati koji je bio redovni čitalac nekoliko novina i sam novinar, redovno svako jutro čitala novine, međutim sad sam izgubila tu naviku i listam internet izdanja. Portale. Tako je, tako da se na taj način obaveštavam i uglavnom zbog toga što imam nameru da proveravam informacije, krećem se sa jedne elektronske novine na drugu. Dakle, nemam neku svoju omiljenu, nego kada se za nešto zainteresujem, tada, znači, pratim to u više medija i na taj način. I analizirajući onda portale. Upoređujući svakako. Upoređujući, da. Koje biste izdvojili kao, da kažemo, najrelevantnije ili portale kojima možemo verovati? Ja ne verujem ni jednom a priori, dakle sve proveram i zbog toga prilično čitam, ali kažem u elektronskoj formi. I uz naglasak da izbegavam dnevno političke sadržaje, osim ako nisu baš izuzetno važni, zato što mi je stalo da mediji prošire naše interesovanja ka nauci, obrazovanju, kulturi, zdravstvu, svemu onom što je kod nas na društvenoj margini, a zapravo je nama kao građanima i građankama izuzetno važno. Ali jedno, govorili ste upravo o profitu i koliko se svi oko toga vrtimo. Da, naravno da je važno. Čini se da je budžet svakako jedna od najbitnijih stvari, a evo u Blicu na 9. strani zauzima tek jedno malo mesto. Da, to je trebalo lupom tražiti. A treba da bude na masovnoj strani, jel? Tako je, znači zato što zakon o budžetu i usvajanje budžeta bitno utiču na naše živote, što se zakona tiče na duži rok, a što se tiče samog budžeta na godinu dana. I mislim da je to životno pitanje koje zaslužuje naslovnu stranu svakog dnevnog lista, a ne da bude na 9. strani i to kao proširena vest, rekla bih. Baš tako. To ste baš lepo primetili, ide u prilog ovoj vašoj tezi, koliko nam je zamagljena uopšte percepcija svom tom bukom šarenilom, nepotrebnom, zapravo spektakularizacijom i politike i svih drugih delatnosti koje ne treba da budu pojava, već suština. Dakle, politika je nešto što treba da bude plasirano tako da se tiče građana, a ne sebe radi i ne spektakularizacije radi. Dakle, ukoliko nam je politika na tenderu, nije nam baš dobro. Ali evo jednog lepog teksta, u politici srpski satelit nije naučna fantastika. Videla sam taj tekst i u nekom drugom listu, čak mislim na naslovne strane, ili to je baš politika najava naslovne strane, pa sad šta treba da kažem, da brandiramo nebo. Ali nebo baš se kaže, sve što čini kosmos ne pripada jednoj državi, organizaciji ili pojedincu, već svim ljudima na planeti, što je i priznato svemirskim pravom. Tako je, a ne samo što čini kosmos, nego i naš život. Dakle, pripada svima nama, međutim, gubimo bitku s tim, jer još malo pa nam neće pripadati voda ili vazduh, već postoje takve akcije po svetu, a u ekspanziji smo, trudimo se da osvojimo kosmos, da ga brendiramo, da zabodemo svoju zastavicu, to je kolonializacija kosmosa koja ima veze sa promocijom novih tehnologija i tako dalje. Meka moć, meka je moć, mukom je toga, moć je moć, da li je meka ili je tvrda, moć je moć, mislim, a prosto igre moći su nešto što je naročito, ajde kažem, nepoželjno kada je reč o nama običnim građanima, jer se na nama moć demonstrira najčešće. Dakle, i ovo je igra moći u smislu tehnološke moći i u redu je što se nauke tiče, podržavam sva naučna otkrića, ali šta znači srpski satelit? Kaže, trenutno 10 zemalja ima mogućnost autonomnog lansiranja raketa i satelita, a pomoć i besplatno lansiranje nude Rusija, Japan, Amerika. Dobro, lepo, znači idemo u provajderi. Onda će se nekada seliti u neku drugu planetu. Pa mislim, za naše živote dobro bi bilo i da se selimo, s obzirom da smo uglavnom iscrpli resurse naše divne planete i morat ćemo očigledno da organizujemo te sve ove.
Da, a meni je bio zanimljiv i vaš stav Divna po pitanju toga da se generalno današnje društvo više bavi popularizacijom, reklamiranjem, brendiranjem kulture nauke nego finansiranjem same nauke. Tako je. Apropo i budžeta i svega ostalog, znači izdvajanje za kulturu, nauku, obrazovanje nužno treba da bude veće. To svakako, ali pritom kada se to kaže, ne misli se ceremonijalno, niti ritualno na nauku, obrazovanje, kulturu, nego na suštinu, dakle ono što je fundament. Razne posredničke akcije, organizacije, promocije, nauke, kulture, umetnosti, rituala, otvaranja i tako dalje, trebalo bi da su sekundarni u odnosu na izvorno stvaralaštvo, što naučno, što umetničko, dakle ulagati u stvaralaštvo, a ne u posredničke strategije koje u stvari jesu parazitske strategije u odnosu na samu suštinu. Tako je. Znači, nauka nam nestaje, umetnost je sve manje, a ceremonijali sve češći i spektakularizacija tog sveta, što je odvlačenje od suštine i nekako posredovanje koje nema smisla za običnog čoveka, je u ofanzivi. Ja bih malo zaustavila tu ofanzivu i vratila stvar na suštinu. Potpuno se slažem. Ošto nisam razmišljao o tome, ali stvarno koliko premešta pažnju. A ne samo što premešta pažnju, to je profitabilno. I to je u stvari, što bi se rekao u našem jeziku, prodavanje magle. Ti činiš da jedan spektakl deluje kao suština, ali zapravo iza toga nema ničega. Dakle, ne prodajmo ništa, nego ulažimo u ono što je osnovna stvar, a da bismo prosperirali. Dakle, zaista u nauku, zaista u kulturu, zaista u obrazovanje, a ne u posredničke strategije. U krajnjoj liniji, kome je namenjena promocija nauke, na primjer? Znači, naučnicima to ne treba, pa deci, mislim, ali to je, kako bih rekla, popularizacija konzumerizma, duha konzumerizma. U vremenu koji se stigao nauke. Tako je. I to je zaista baš kao što bih ali, znači, to se u svetu radi i po muzejima, na primjer. Znači, muzeji, nauke, tehnike ili umetnosti, negde to sve zajedno, pogotovo interaktivnog tipa, obrazuju decu, deca rano stupaju u kontakt, jel, sa naukom, mogu čak i da je dodirnu, to je u redu. Kroz igru, kroz predavanja, razvijanje, edukacije. Tako je, ali mislim da tu i školski sistem treba da potpomogne. Mislim, ko će da... To već postoji bazično. Treba, naravno da postoji, ali znači šta radi škola ako festivali promovišu nauku? Znači, duh nauke treba da je vidljiv po naučnim pronalascima, naučnicima. Gde su naučnici u medijima? Uglavnom ih nema. Uspesi naučnika ne postoje, ali zato razne promotivne kampanje o nauci postoje. Slično je i sa kulturom, slično je i sa umetnicima. Znači, ne kažem da treba manje festivala, nego treba budu vidljivi oni koji se bave suštinom. Jasno, a ne PR-ovi. Dosta je PR strategija, meni to sve bacanje pare vrlo je promašeno, jer duh nauke, duh umetnosti živeće i kao što je živeo i bez PR-a i marketinga 2500 godina. Ali vreme se promenilo i uz digitalizaciju zaista se sve promenilo. To je sad nezaustavljiv proces. Zavisi. Ako pitate nekog Aboridžana, njemu se vreme nije promenilo, on i dalje neguje svoju kulturu, to je razlika. Ali možemo li mi kulture i civilizacije, da li je za ljudsku sreću potrebno da osvaja svemir, postavlja se pitanje, i koliko se mi bavimo našim unutrašnjim potencijalima i kapacitetima, a koliko gledamo stvari s polja. Da, može se bez digitalizacije, može se i s njom, zavisi kako ju upotrebljavamo, to ne treba da bude nova manja. Mantra, jel? Mislim, digitalno znači čarobno, magično, ne, to je alatka, puka alatka za ostvarenje nekih naših ciljeva i ne treba je fetišizovati. Alat služi čoveku, a ne čovek alatu. Moram da vas pitam još nešto, baš ste ovo divno rekli, a zanima me vaše mišljenje u jednoj, da kažem, svakodnevnoj, možda malo i nije bizarnoj, profanoj stvari. Evo, nalazim naslov u Blicu, poslednja počivališta, ok, imaju svoj kućni red, kazna za hranu na groblju 10.000 dinara.
Imate neki stav o ovom? Meni je ova vest bila jako zanimljiva. Pa, nekako je u duhu protestantizma, ono, jednaki u životu, jednaki u smrti, jednaki u ratu. Jesu definitivno i dalje u smrti. Naši običaji sa kojima se delom preterivalo, pa je sve otišlo u kič, s jedne strane, a s druge strane disciplinovati građane da ne budu u tom kič odnosu prema smrti, ne znači povećavati kazne, nego obrazovati građanstvo u načelu za autentične stvari i autentične običaje protiv kiča. Dakle, ja sam za promenu čitavog okvira tumačenja. Kaznama možete uslovljavati ljude, ali kaznama protiv običaja ili preterivanja u običajima, bojim se da... Ali i degutanci. Nije nekako meni... Nije u skladu sa demokratskim duhom. Tako je. A posebno kad je nešto toliko emotivno i lično, kao vaš odnos sa vašim... Pa ne znam na što se to odnosi, znači možda ne smemo hranu, ne znam, na primjer, ja volim... Nosim hrane za zadušnice. Ja volim da ponesem mandarinu, na primjer. I to je moj kontakt sa mojim umrlima. Ako bih za to platila 10.000, onda što to znači? Mogu veštačko cveće, a ne mogu mandarinu. Baš tako. Ili kolač, ne znam, lenju pitu, ili šta je taj već vaš... Pa da, ili onom kapu. Da, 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 kao, je li mandarina ili je lenja pita ili... Jeste, ali to je sve... Znači, može ili ne može, ali tu se zaista ulazi u klinč sa tradicijom i običajima. Da, ali očigledno nemate pravo na individualni odnos prema onome koji je otišao, nego sad, znači, država ima nameru da propisuje vaše ponašanje i reguliše tu običajnost na grobu. Obljima na jedan drugčiji način. Da. Procenjeno je možda da će to upristojiti groblje, ne znam. Ali mandarine ćemo švercovati svakako. Mislim da smo baš puno toga rekli, odnosno vi ste puno toga rekli. Fenomenalne sugestije, hvala vam na ovoj priči, mislim da je bilo korisno. Da li imamo nešto da zaključimo u današnje prelistavanje? Da zaključimo, ja bih otvorila stvari i apelovala na to da svi zajedno činimo tu jednu medijsku scenu i da imamo pravo da je oplemenimo, da ne dozvolimo da nas uguši medijska industrija, da je profit manje važan od čoveka i njegovih potreba i da se setimo tih prvobitnih funkcija medija koje smo zaboravili, koje su i obrazovne, i kulturne, i zabavno-rekreativne na jedan kreativ način i da se udaljimo od duha promocije, a vratimo suštini. Hvala mnogo. Evo pozdravi od našeg gosta Srećkovića i od svih nas. Završavamo današnje prelistavanje. Nadam se da ste uživali ovo kišno jutro, da smo vas malo i nasmijali, ali čuli ste dosta toga korisnog. Dina Vuksanović, filozof medija, bila je naša gošća.